Evanđelje po Luki, 20. glava. Isusova vlast. I kad je jednog dana učio narod u hramu, propovedao evanđelje, pristupiše mu prvosveštenici i književnici sa starešinama i rekoše mu: kaži nam, kakvom vlašću činiš to, ili ko je taj koji ti je dao tu vlast? A on im odgovori i reče: i ja ću vama uputiti jedno pitanje, pa mi kažite, da li je Jovanovo krštenje bilo s neba ili od ljudi? A oni promišljahu među sobom govoreći: ako kažemo s neba, reći će: zašto mu niste poverovali? Ako pak kažemo od ljudi, sav narod će nas pobiti kamenjem, jer je uveren da je Jovan prorok. I odgovoriše da ne znaju otkuda je. I Isus im reče: ni ja vam neću reći kakvom vlašću činim ovo. Zli vinogradari. A ovu priču poče kazivati narodu. Jedan čovjek posadi vinograd i dade ga vinogradarima pod zakup, te otputova na duže vrijeme. A kad je došlo vrijeme, posla slugu vinogradarima da mu dadu od vinogradskog roda. Ali vinogradari njega izbiše i poslaše praznih ruku. I opet posla jednog drugog slugu, ali oni i tog izbiše, osramotiše i poslaše praznih ruku. Na to posla i trećega, ali oni i ovoga raniše i izbaciše. Onda reče gospodar vinograda: šta da radim? Poslaću svog voljenog sina, možda će prezati od njega. A kad ga vinogradari videše, počeše razmišljati među sobom govoreći: ovo je nasljednik, da ga ubijemo, pa da nasljedstvo bude naše. Tako ga izbaciše iz vinograda i ubiše. Šta će im dakle učiniti gospodar vinograda? Doći će i pogubit će te vinogradare, pa će vinograd dati drugima. A kad su oni to čuli, rekoše: ne dao Bog. On pa pogleda na njih i reče: šta dakle znači ova reč pisma? Kamen koji odbaciše zidari, taj posta ugaoni kamen. Razbiće se svaki ko padne na taj kamen, a na koga on padne, satrće ga. Književnici, pak i prvosveštenici, nastojali su toga časa da stave ruke na njega, ali se pobojaše naroda. Shvatili su naime da je ovu priču na njih uperio. Plaćanje poreza. I motreći na njega, posluša ljude koji su bili podmetnuti da se predstave kao pravedni, da bi ga uhvatili u reči, pa da ga predaju prokuratorovoj vlasti i sili. I upitaše ga govoreći: učitelju, znamo da pravo govoriš i učiš, te ne gledaš ko je ko, nego u istini učiš putu Božijemu. Da li je nama dopušteno da dajemo porez caru ili nije? On pak, primetivši njihovo lukavstvo, reče im: pokažite mi dinar. Čije je lik i natpis? Oni rekoše: carev. A on im reče: dajte onda caru carevo, a Bogu Božije. I nisu mogli da ga uhvate u reči pred narodom, nego umukuše, začuđeni njegovim odgovorom. O vaskrsenju mrtvih. Tada priđoše neki od Sadukeja, koji osporavaju vaskrsenja, i zapitaše ga govoreći: učitelju, Mojsije nam je napisao, ako kome umre brat koji ima ženu, a bude bez dece, neka njegov brat uzme ženu i neka podigne porod svom bratu. Bilo je tako sedmoro braće. Prvi je uzeo ženu i umro bez dece. Tada je uze drugi, pa treći, i tako svih sedam
ne ostaviše dece i pomreše. Najzad umre i žena. O uskrsu, dakle, ova žena kome će od njih pripasti kao žena? Jer je ona bila žena sedmorici. Tada im reče Isus, deca ovoga sveta žene se i udaju, a koji se udostoje da dobiju onaj svet i uskrs iz mrtvih, niti se žene, niti se udaju. Oni ne mogu više ni umreti, jer su kao anđeli i sinovi su Božji, pošto su sinovi vaskrsenja. A da mrtvi ustaju, to je i Mojsije pokazao na mestu o kupini gde Gospoda naziva Bogom Avramovim, Bogom Izakovim i Bogom Jakovljevim. A Bog nije Bog mrtvih, nego živih, jer su njemu svi živi. A neki od književnika odgovoriše i rekoše, učitelju, dobro si rekao. I nisu se više usuđivali da ga išta pitaju. Mesija, Davidov sin i Gospod. Tada im reče, kako govore da je Hristos Davidov sin? Naime, sam David kaže u knjizi psalama, Gospod reče Gospodu mome, sedi meni s desne strane dok ne položim tvoje neprijatelje kao podnožje tvojih nogu. David ga, dakle, naziva Gospodom. Kako mu je onda sin? Opasnost od književnika. I dok je sav narod slušao, reče svojim učenicima, čuvajte se književnika koji rado idu u dugim haljinama, vole pozdrave na trgovima, prva sedišta u sinagogama i pročelja na gozbama, koji jedu u dovičke kuće i lažno se mole dugo, ovi će biti većma osuđeni.